smo u emisiji. A sad? Da, ali ti nastavi da šroke ti samo. Maja se obukla, kaže, hladno je. E, požalila sam se ljudima na društvenim mrežama da Panda laže privatno, jer mi je obećao pesmu i da ćemo se vidjeti u studiju. I čak je obećao da će u spotu da bude glavni porno glumac. Znači, kao na OnlyFansu. Pa ne mora. Zašto? Ne mora. Da bismo imali više milijonske preglede. Dobro je da je rekla da na početku Panda laže privatno. Da. Ne bi se oprao u životu, druže. Pa laže privatno jer nikad nije napravio pesmu. To mu je fora. Reci da nikad nisam ni porno glumac bio. Otkud ja to znam? Maja Nikolić, večera sa nama. Vjerovatno i poslednji put ove sezone. Divna Maja. A i pre ovih kratkih reklama pogledali ste jedan highlight koji je eto doneo sve ono što sam nabrojao malo pre, i suze, i bol, i smeh. Ovdje mnogo aktera bilo u ovom highlightu, nisu samo Miljana, Zola i Anita. Pa dobro, ali nekako bi se tu fokusirao, Miljana je bilo teško, plakala je, razumiješ? Kaže, mnogo je sebe dala. Mnogo je, da. Dala se, na sve strane se dala. Znači, to mi je najduhovitiji klip kad njih dvoje plače. A ne, ovo su bili Zola i Miljana, a ne Bebica i Miljana. Da, Zola i Miljana su već za posmatranje. Miljana kaže, dala se na sve strane u realitiju. Pa naravno, pa to je strašno. Znači, ja vam kažem da nema Miljane, ja ne znam šta bismo gledali. Da. Ali ne znam da li da je žalim ili da se smijem. Nema da je žališ, ona uživa, neke devojke ne mogu da nađu dečka, nikako ona ima dva, tri, četiri tamo u zadruzi. E, ali znaš šta sam primetila? Miljana je jedina osoba koja je operisala želudac da i dalje ima 250 kg. Jesi to primetila? Pa zamisli koliko je imala kilograma dok ti ima. Ne, imala isto toliko. 251. Znači, kod nje, ona je jedina osoba kod koje ne pomaže operaciju. Da. Si vidio to? Ne znam kako treba da napreduje to, kao operišeš i odmah... Pa ismršaš, eno ti vidi kako je Darko Lazić, kako... Pogledaj ga mršao, kao Ana Nikolić, jesu mršao. Da. Ali evo ti ona... Ne znam koliko vremena treba da prođe, to ću ti kažem. Pa kod nje je već prošlo par meseci. Pa dobro, ona ti je na nervnoj bazi se dosta. Ne, ona još nije ukapirala da je operisala. Dovodi se u pitanje da li je operisala. Ne, jeste, ali nije ukapirala. Znači što ja mislim... Čiji je želudac ona operisala, to je pravo pitanje. Tako je, nego je suština da ona treba da shvati, da je dođe do mozga. Suština je da ti nama kažeš koje više pristaje, Zola ili Bebica? Miljan? Da. Da ti kažem, dva idiota. Ne znam šta bi trebalo. Na koga tačno mislim? Pa dva idiota, na Zolu i na Bebicu. A njoj, meni je svejedno ko će biti s njom, jer uz nju, mislim, stvarno je smešno. Kogod bio s Miljanom, treba mu dati orden za hrabrost i treba da dobije onu nagradu na kraju realitija što je izdržao muku. I zamisli, skine se žena 250 kg u realitiju i ti trebaš da izdržiš. I ti trebaš da izdržiš, da budeš macho man, razumeš, i da ti to odradiš i to tako jedno... Boga mi, Zola je ove sezone macho man. Molim te, ako je Zola macho man, onda ne bi komentarisala. Pa ne znam, ali ove devojke poludeše za njim u zadruzi. Ali vidi devojke, koji je to profil devoja? Pa evo Anita, ona je misica zadruge 6, proglasili su joj više puta da je najlepša devojka tamo. Evo Zorice pričala kako je branila 2 meseca, imala je nešto s Markom Markovićem i evo sad... Marko Marković je samo onako simpatičan, meni čak nije nešto lepo uopšte, ali je simpatičan i izgleda 20 puta bolje nego Zola. Zola mi izgleda baš onako kao onaj medved sa planine i kao neko ko je neišlikovan, nevaspitan, neobrazovan. Prema tome, ja ne znam na šta se pale te devojčice u realitiju. A delo je Bebica obrazovana, je to... Ne, Bebica izgleda kao da vozi neki kombajn i kao da je došao otprilike iz nekog predgrađa Niša ili predgrađa Beograda i izgleda kao neko ko ne prosto niti brine o svojoj deci ni o porodici. Ali brine o Miljani, njene mami. Verovatno je sa njima iz finansijske koristi, pošto svi mi znamo da svi koji su bili s Miljanom su je iskoristili finansijski. Kako li Miljana ima para na tom računu, živo me zanima. Čim je i ostalo i oni su se svi ogrebali. Nema, svaki put kad uđe u reality uđe bez dinara, zato što ona sve to potroši. Šta će je pare u reality? Do sledeće sezone ona sve to potroši. I podijeli momcima. Slušajte ovako. Tako je. Dobro, levo, ovo si onako simpatično, opet si svašta rekla, voga mi, Britka si večeras, dosta jako sviđa mi su kom si na raspoloženju, bit ću tu još dosta komentara. Naprimjer, rekla si da ti Zola nikakav frajer, a Zola nam je akter iz sledećeg highlighta ispada, stvarno da jeste najveći šmeker za druge 6.
i da se igra čak sa jednom za drugarkom, a nema veze sa ovim ovde koje smo sad gledali. Dakle, Nova je u pitanju. Oni su se nešto mazili, pa se to nekome možda dopalo malo više nego ovom drugom. Ajde da pogledamo Zolu i Valentinu.